Dragane, serija utakmica, onih dobrih utakmica je krenula, što je dobro, dobili ste još jedno na strani, ma koji protivnik bio kada se dobije na strani, to treba vrednovati. Dakle, Kapital se polako pravi, ali ja bih rekao da i ono što smo i prošli put konstatovali, da i forma, i igra, i atmosfera raste. Tako je, znači to što sam rekao i ranije, možda i dobro što sa favoritima igramo, da kažem, malo kasnije, tačnije sa ekipom Niš 9-2 i gostujemo posle Vinteru i ekipi Prokuplja. Bolje za nas što je to ispalo tako da igramo kasnije, jer sve iz utakmice u utakmicu sve bolje. Ali vidiš i rezultate drugih utakmica, ima dosta toga što je neočekivano, reći ovo sad je Prokuplje dobilo Bor i tako dalje, što pokazuje da ima jedno četiri ekipe koje su tu. Ujednačene, da, četiri ekipe koje su ujednačene, da kažemo da svako svakoga može da dobije. Ovde kad smo igrali sa ekipom Prokuplja, svi smo mi mislili da smo odigrali, da kažem, slabije malo, međutim ekipa Prokuplja je pokazala da nije slab protivnik bio, niti nama, niti ostalim ekipama, čak su dobili ekipu Wintersporta, evo sad je ekipu Bora u gostima, tako da ćemo imati problema tamo sa njima na proleće kad gostujemo. E sad, najava ove utakmice, kakva je atmosfera kod nas, protivnik? Atmosfera je super, protivnika ne znamo, znači znamo od ranijih godina kad smo igrali u drugoj ligi, ali ovako po igračima ne znamo baš konkretno. Međutim, nema šta menjati da se trećimo njima, imamo svoju igru, imamo, da kažem, svoj cilj i samo moramo gorema napred. Znate šta o njima? Ipak je to ekipa koja se zna. Pa tako je, znači ekipa koja ima iskusne igrače. Koliko će to da pokažu ovde, to mi sami ćemo da im dozvolimo ili ne dozvolimo. Tako da mislim da je sve na nama. Prilika je da možda budemo i posle ove utakmice i sami prvi. Tako je, znači Niš 9-2 i Wintersport igraju međusobno. U slučaju njihovog nerešenog rezultata mi ćemo biti prvi na kraju jesenjeg dela, ali nećemo time da se opterećujemo, idemo utakmicu po utakmicu, mi da dobijemo to što je pred nama, a oni kako umiju.